Evo nas u jednoj od brojnih mendinih radnja širom Srbije, dolazi lepo vreme i upravo zato govorimo o nekim lakim, lepim kolicima za proleće. Zato je ovde Camov model Portofino. Da vas podsjetimo, Cam je poznati italijanski proizvođač opreme za decu i kolica koje proizvodi kolica po svim evropskim standardima. Evo vidite kako izgleda Portofino, dakle ima ovaj zaslon za zaštitu vašeg deteta od sunca koji se može skloniti. Tu je mek dušečić, dakle sigurnosni pojas i naravno za neko hladnije vreme navlaka za noge koje dolazi sa ovim kolicima u kompletu. Pored toga, ono što želimo da vam pokažemo jeste da naslon ovih kolica može da se spusti, jer ova kolica su namenjena deci od rođenja pa do 36. meseca života. Kako dete raste i može da sedi, jednostavno samo podignete naslon. Ovde je i prostrana korpa za odlaganje stvari koje će i tekako biti od koristi mamama, ali naravno i navlaka za zaštitu od kiše koja se može montirati na kolica. Naravno tu su i kočnice koje se lako montiraju. Šta da vam kažemo, težina ovih kolica je 7,6 kg, a cena je 14.990 dinara. Pa ukoliko su vam potrebna laka kolica za proleće, razmislite o ovom modelu koji se jednostavno lako sklapa.